U galeriji Selo Doma kulture u Novom Bečeju postavljena je izložba radova učenika generacije 1979-80. škole za dizajn Bogdan Šuput iz Novog Sada, koja nosi naziv U susret jubileju Večno mladi Šuput. Ova postavka predstavlja deo niza aktivnosti kojima će biti obeleženo 75 godina od osnivanja ove obrazovne ustanove. Mi su se samo inicijativno okupili i pitali školu da li smo zainteresovani za neku saradnju, tako da je prvi put ova izložba u ovom sastavu sa ovim, da kažem, materijalom bila izložena u prostorijama naše škole, pa smo posle pomislili, pošto imamo sa Kulturnim centrom Bečej dobru saradnju, zašto ne bi ovu izložbu i ovde prikazali. Izložba obuhvata radove 15 izlagača koji su svojevremeno učili i stvarali u školi Bogdan Šuput i predstavlja priliku da se evociraju uspomene i dočara umetnički duh 70. godina. Naše generacije su posećivali puno koncerata, putovali smo dosta, ali školovanje kao školovanje je ostalo u mojim srednjim jer smo se međusobno družili i jako mi je drago što sam baš danas drugu iz razredu rekla, jako sam ponosna da se zajedno još i dalje držimo. Evo ovde ova izložba to i dokazuje.